Ljudi koji sebi misle dobro ne rade loše drugome. Cilj svakom čoveku treba da bude da nikada ne zažali što je živeo. Da bismo bili lepši i lepi, ne idimo u kupatilo, već u kuhinju. Neka kuhinja postane naš salon zdravlja i lepote. I kada oni ubiju čovečanstvo, naravno da će sva krivica pripasti ne ubicama, nego onim ubijenima koji nisu sprečili sopstveno ubistvo. Može da se kaže da umetnost i genijalnost svakako postoje, ali ne postoje umetnici i genijalci. To smo u stvari svi mi. Iz univerzalne genijalnosti se transmituju signali u energetsko polje u čijem su sastavu i ljudska bića. Naravno da nisu određeni pojedinci zaslužni za to, već je to deo i stvarnost sveobuhvatnog univerzuma. Sve što je nastalo i nastaje je sastavni deo univerzalne genijalne savršenosti. Uzeli bi nam oni i više nego ne mogu nositi. Dali smo im sebe za stvaranje njihovog kapitala, za razna ispitivanja, a oni još uvijek nisu zadovoljni. Do juče nismo znali da su oni vlasnici nas samih, pošto mi nismo udostojili naš sastanak od našeg stvaraoca, oni su uzeli nas kao njihovu materijalnu vrednost. Nismo ni znali da već pristižemo na cilj koji su nam oni odredili.